Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Štefanović, a moja današnja gošća je Ana Pejić iz Udruženja nestalih beba Vojvodine. Ana, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Ana, najavili ste nedavno političko angažovanje. Da, to je ostalo kao jedino rešenje, pošto smo ispucali sve ove moguće varijante koje smo imali. Ja lično 7 godina sam u toj borbi, a drugi roditelji ukupno oko 20 godina. Znači, sve naše dokaze, sve naše jauke, leleke i objave su ostale, ono, u principu, pa slaje vetar nosi. Odnosno, pričajte vi, samo pričajte i nemoj iz te zone da izlazite. Mi smo sad izašli iz te zone i naišli smo na velike otpore i probleme koje smo naravno očekivali. Ništa to nije novo. Znači, ovo sada više se ne odnosi samo na aferu beba. Znači, generalno, ako imaš neki problem, toliko velik, koji, recimo, zahvata veći broj ljudi u ovom društvu, ti ne postoji način da rešiš taj problem, zato što te niko ne vidi i ne čuje. Političari kao političari, oni su učili školu da budu političari. Znači, njega zanima njegov status i status njegove političke stranke, naročito stranke na vlasti. Znači, njih ne zanima grupacija koja je u velikom problemu, koja želi taj problem da reši. Oni neće da staju na stranu tih teških, nerešivih problema, odnosno rešivih, ali teško rešivih, zato što to škodi njegovom ugledu. Evo, ispričat ću samo jedan događaj. Mi smo se neki dan sastali sa roditeljima autistične dece u Novom Sadu, Svoj put. To je jedna od grupacija koja nama prilazi na izbore i to su udruženja na koje se mi oslanjamo, jer i oni imaju nerešiv problem. Pa ću vam ispričati njihov problem, da ne pričam sad samo naš i uvek naš. I obećala sam da ćemo im pomoći da taj problem reši. Oni imaju jedan veliki problem, većinom su to samohrani roditelji, jer roditelji koji imaju bolesnika u porodici pucaju brakovi. Znači, jedan uvek posustane, većinom tata. Ali ajde, da kažemo, moguće je i da je nešto drugo u pitanju, većinom su samohrani roditelji. Ti samohrani roditelji kad idu na posao, oni svoju decu ostavaju u nekom, pričamo o novosadskom udruženju, ostavljaju u nekom centru gde ta deca budu za vreme dok su roditelji na poslu. Ali desi se, recimo, subota, nedelja, desi se praznik, desi se večer. Kad bi, recimo, ta mama negdje otišla malo i odmorila i tako dalje, oni ne mogu od te dece nigde, ali bukvalno nigde ni 5 minuta da se odvoje. I onda su oni se organizovali nešto što je fantastično. Ja, evo, hoću da kažem da to rade i drugi. Samo Sloga može nam pomoći. Oni su se organizovali tako da su iznajmili jednu garsonjeru u centru Novog Sada, koja ima 3 kreveta, gde su primili, zaposlili ili angažovali jednog mladića koji je profesionalac za autističnu decu i dovedu dete u tu garsonjeru gde je toplo, gde se ima šta jesti, gde ima televizor, gde može i prenoćiti ako roditelji se zadrže negde. Znači, može do sutra u podne dok se ne odmore. Tako da su oni velikom organizacijom to rešili i onda su mnogo razgovarali o tome šta će biti s tom decom kad oni umru. Ta deca će verovatno biti strpana u neki loš starački dom gde će im tući injekcije, jer mahom su agresivni, odnosno nisu oni agresivni, nego su malo življi. I gde će oni brzo završiti, odnosno dobiti upalu pluća od ležanja, injekcije i tako dalje. I roditelji su se dosetili da uzmu 1 hektar zemlje, da nazidaju jednu zgradu koja će se zvati Centar za autističnu decu, gde će svako autistično dete imati svoju konfornu sobu i na tom hektaru će oni proizvoditi hranju i tako dalje, a ne trebaju im toliko pare za finansiranje tog centra zato što će oni svoju ličnu imovinu uložiti u taj posao, pa danas, sutra kad umru roditelji, oni zaveštavaju u tom centru gde znaju da će njihovo dete biti lepo i ugodno smešteno i da će završiti kao ljudsko biće. Znači, pazite šta se dešava, oni traže hektar zemlje i nema šanse da bi dobio. Podneli su zahtev opštini, ovom, onom, niko im čak ni ne odgovara. Ja odmah razmišljam kako strani investitor ili bitanga iz belog sveta kad dođe ovde, on dođe u opštinu, tu bude dočekan, bude pogošćen,
bude izveden na ručak, njemu se nudi, njemu se put pravi, njemu se struja dovodi, njemu se... Nemaš prečistače, ma nema problema što nemaš prečistače, bit će jednog dana, samo puštaj u lokalni potok ili rečicu. Znači, njima se svi uslovi daju, a za, eto, recimo jednu grupaciju koja ima te jezive probleme, lokalna sredina ili država apsolutno nema smisla. Kaže, zakon ne dozvoljava da se poljoprivredno zemljište pretvara u građevinsko, pa da vi na toj njivi na kojoj ćete gajiti papriku i paradajz, da vi na toj njivi gradite taj centar. E, ne može. A oni mogu, pogledajte, od Rume do Beograda, autoput je ceo od fabrika, to je sve plodna oranica vojvođanska. Kako su oni, da bi se dobila dozvola na poljoprivrednom zemljištu, mora da se plati 100 godina izgubljene dobiti na poljoprivrednom zemljištu. To je bio zakon koji je važio do neki dan. Ja sad ne znam kako glasi, očigledno ga nema. Konkretno ja i moja porodica, mi smo na jednoj njivi pravili kuću, pa smo više platili tu izgubljenu dobit na toj maloj njivi koja ima recimo četvrtinu, petinu hektara, nego što smo platili ostale projekte, dokumente i tako dalje. A njima se to daje na tacni. Oni mogu da prave u sred Vojvodine fabriku smrdljivih tehnologija, guma i tako dalje. Znači njih ne zanima taj putni zakon, oni će zakon promenuti za njih. A šta ćemo mi? Šta će roditelji nestali beba? Šta će roditelji autistične dece? Šta će roditelji slepe dece? Šta će grupacije koje imaju tolike jezive probleme? Znači, nema druge nego se organizovati po politiku. Ko će razumeti njihov problem? Niko. Ko njih vidi? Niko. Isto tako i nas. Ko nas vidi? Niko. To je bio razlog zbog kojeg smo ušli u politiku. S kim biste mogli da sarađujete od postojećih grupacija? Pa sad su na političkoj sceni političke partije i koje kakvo udruženje, to je pokret. E sad moramo to malo razumeti i zbog vaših i naših gledalaca. Politička partija, da bi se registrovala, treba 10.000 glasova da se overi kod notara i da se to plati nekih oko 25.000 eura. To se registruje u ministarstvu. I za to samo dobri lopovi imaju novce. Mislim, ko će dati 25.000 evra za registraciju partije, mi bi to vrlo rado dali, ali ako uzme... I ko će skupiti potpis? Tako je. Ako to sve imaš i skupiš da ti neko drugi da, onda ti drugi uzima i komandu. Onda si se džabe registrovao. Znači, otpadaju, međutim, postoje i registracija manjinskih partija za koju treba 1.000 potpisa. To je daleko manje. I mnoge partije koje su sada na političkoj sceni su putem manjinskih partija se zaukle među partije. Kao što je Republikanska stranka, ona je manjinska partija Mađara. Kao što je Zelena stranka, ona je manjinska partija Slovaka. I mi smo razmišljali jednog momenta da se registrujemo kao manjinska partija, recimo Makedonaca, jer kod nas u našoj priči ima svih naroda i narodnosti. Ali smo znali da će država, odnosno vlast, reagovati na tu našu registraciju, jer to je ipak zloupotreba političke partije. Nekom se to oprosti, a nekom ne, nama sigurno ne bi bilo oprošteno. Iz tog razloga smo odustali od registracije političke partije i manjinske. I onda na političkoj sceni imamo takozvana udruženja koja se zovu pokreti. Pokret kao politička organizacija ne postoji u zakonodavstvu Srbije. Znači, pokret otetih beba, pokret za oslobođenje, pokret za ovo. To je čist naziv čija je reč stavljena u udruženje građana Srbije. To je, udruženje je nešto što poznaje APR, odnosno zakon o registraciji Srbije. Tako da na političkoj sceni imamo, samo da kažem da su mnoge partije kroz udruženje došle u partiju. Recimo, pokret G17+. To je bilo obično udruženje građana koje je u momentu kad je ojačalo i da ne kažem dočepalo se nekih kasica i kasa, sebe preregistrovalo u partiju. Ili recimo pokret koji vodi gospodin Radulović i tako dalje. Čak su i Dveri bili pokret i grupa građana. Mislim, on nije preregistrovalo, da je on ostao pokret. Ostao pokret, moguće je, eto, ja ne znam šta je dalje bilo. Ali i Dveri su bili pokret, odnosno krenuli su kao udruženje građana. To udruženje građana u momentu kad se raspišu izbori, znači onog momenta kad predsjednik izađe na televiziju i kaže od sutra, odnosno danas sam raspisao izbore, tada
je obaveza, pošto udruženja ne mogu da izađu na izbore, tada je obaveza da se udruženja preregistruju u nešto što se zove grupa građana. Znači, na izbore može da izađe politička partija i grupa građana. E, tih pokreta, udruženja, da bi se nešto registrovalo kao udruženje, dovoljno je 3 člana. Ja često puta kažem ja, mama i tata i eto nas dovoljno. Znači, na političkoj sceni Srbije danas ima jako mnogo udruženja, a neki imaju u naslovu pokret kao što i mi imamo u naslovu pokret. Međutim, oni se bave politikom, neko politikom, neko ne. Mi bi mogli da sarađujemo najpre sa grupacijama koje imaju tako neke nerešive probleme kao što sam rekla malo pre. To je najpre. To je nama najbliže i to će nas razumeti. Znači, razumeće nas udruženje invalida, paraplegičara, slepih lica, roditelja s problemima ovim onim, jer isto je muke mučimo, samo što oni u svom domenu, mi u svom. Međutim, političke partije u aferi Beba ne zna ništa. Evo, bukvalno ne, oni samo znaju da se krala negde neka deca i da li je to istina ili nije, oni o tome ne znaju ništa. A afera Beba je jedna specifična afera koja nije tako jednostavna kao sve druge afere. To je afera koja najduže vremenski traje, koja ima najveće posljedice i u kojoj je uključeno najviše aktera, računajući žrtava i učesnika u krađi. Znači, jedna ogromna afera koja nije tako jednostavna, jer to je radio sistem. To nisu radili pojedine bande, recimo, iz nekog kraja, pa se organizuju Zemunci, Požarevčani, Rumljani ili tako dalje. Ne, to je radio sistem kroz svoje institucije. I to je nešto što je vrlo osjetljivo. I sada pozvati se, recimo, s jednom političkom partijom razgovarati, oni kažu, ajte s nama na izbori, mi ćemo rešiti Bebi aferu. On ne zna šta je Bebi afera. On ne zna kad začeprka u Bebi aferu da će na sebe navući sve ono što je sistem ostalo u sistemu, a ostalo je sve. Sve je ostalo, ništa nije promenjeno. Otuda političari dok ne dođu na vlast, jako lako obećavaju da će rešiti Bebi aferu, računajući Aleksandra Vučića koji je obećao roditeljima, a pored njega i drugi. Međutim, on kad sedne i kad dođe, onda shvati da on ne smije tu da pipne, jer to je pozadina, to je država koju on treba da ruši, koja verovatno mu se kaže, budi miran, nemoj s tim da se baviš, drž se puta, autoputa i kredita i ostalih stvari, nemoj ovo da čeprkaš. Jer kad se reći Bebi afera, srušit će sistem. To je ono što je ključ svega. Sistem mora pasti rešavanjem afere Beba, zato što su svi akteri nosioci sistema zalepili prste u Bebi aferi. Da li ćeš kroz policiju, da li ćeš kroz državne institucije, da li ćeš kroz ministarstva, da li ćeš kroz ministarstva spoljnih poslova itd. Otuda afera Beba je ovo 20 godina ostaje nerešena. S kim sigurno nećete ući u koaliciju? Pa nećemo ući, vidite, nećemo ući s vladajućim partijom, to je valjda jasno svima. Jel, nećemo ući s nikim koji je imao šansu da reši Bebi aferu. Jel, ni tim ljudima ne verujemo. Ako si ti, sad ja moram da karikiram, ako si ti bio na funkciji na kojoj si mogao nešto da uradiš, pa kad su ti se obraćali roditelji, a ti nisi ništa uradio, i sad sedneš pred nas i kažeš, e sad ja kad dođem na vlast, ja ću uraditi. Pa ne može, ne verujemo im. Uz dužno poštovanje njihovih političkih zahvata, plivanja, laganja i tako dalje. Znači, nas ne interesuje promena vlasti radi promene vlasti. Nas interesuje suštinska promjena u ovom društvu, a to je da se reše osnovni problemi koje stanovnici ove naše domovine imaju. Znači, šta nam znači to sad mesto Tadića Vučić, mesto Vučića Petrović ili Jovanović? Šta nam to znači? Ništa. Svi problemi će ostati, ako oni ne mogu da zagrizu, zagrebu, a ne može, jedan čovjek ili jedna partija ne može, ne može bez detaljne promene političkog sistema. Otuda u našem naslovu reč promena sistema. Znači pokret, otete bebe, crtice, promena sistema. Bez promene sistema nema više ni vode, ni vazduha. A sa pojedincima, da li biste mogli da sarađujete? Kako ne, divno, da. Pojedinci su nam najbolji i manje grupacije. Naravno, može to da bude i grupacija lekara, i grupacija policajaca, i grupacija, znači, ima, hvala Bogu, u ovoj zemlji, ne do Bog, da su svi toliko loši da su mešali prste. Pojedinci su dobro došli
Zato što su oni necenzurisani. On može da se posveti, da izuči, da vidi, da nauči itd. A partija već imaš iza sebe neka pravila igre. I ako istupiš od ti pravila igre, ili ćeš dobiti po tamburi, ili ćemo dobiti mi, ili ćemo se morati razići, ili će te partija oterati. Znači, nemaš tu slobodu koju ima pojedinac. Pojedinac ima beskrajnu slobodu da se i priključi i otključi, što bi rekli. Znači, mi smo rekli na prvom našem javljanju da ćemo mi izaći na izbore. Ali vidi, šta je alternativa? Šta je alternativa neizlasku na izbore? Alternativa neizlasku na izbore ima dve. Jedna je, ostaće sve isto. Šta smo onda uradili ovo malo godina do kraja, ćemo potrošiti uzalu, znači nećemo vidjeti decu, nećemo uraditi ništa, ovi neće napraviti centar za autističnu decu, ovi neće istarati Rio Tinta, ovi... Znači, sve naši problemi ostaju. Ili da se uđe u sukob i da se bore za svoju budućnost. To je vrlo opasna igra koja se hoda po žiletu, gde je jako, jako opasno da dođe do, što bi rekao profesor Pašanski, da dođe do građanskog rata, koji je najgori oblik sukoba koji može jednoj naciji i narodu da se desi. To je nešto od čega se jedan narod teško oporavlja, skoro nikad. A zamislimo situaciju da 94% ljudi u Srbiji izađu na izbore. Nezadovoljnih, vakih, nakih, oni što žmure, ćute, oni što kažu, mene izbori ne interesuju. A šta te interesuje? Plata koja ti je mala, cene koje su ti velike, šta te interesuje? Kaže, ne treba se baviti politikom, pa politika ti je ušla u život, politika ti je ušla u kuću, u brak, u spaću sobu ti je ušla politika, u frižider ti, u decu ti je ušla politika. Znači, jedini način je da digneš glavu i da se uključiš. Kako god, koliko god, kako god umeš. Samo ja ne volim, mislim, ja lično, ja stalno o tome govorim, ja nisam zagovornik fizičkog nasilja, zato što štap ima dva kraja. Posle bezuspešnog pokušaja sledi još gore. A posle uspešnog pokušaja slede nepravde koje će se morati kroz vreme ispravljati. Ovo sad što mi radimo, mi ispravljamo nepravdu nečega što se desilo tamo davno. Saradnja, kad pomenuo pojedince, pretpostavljam na gospođu Milu Alečković, doktorku Jovanu Stojković, ja mogu, da, ja mogu otvoreno da pričam o svemu. Gospođi Mili Alečkoj smo ponudili saradnju. Znači, mi, ja mogu da pričam redom o svemu. Mi smo poslednji na političkoj sceni koji nemamo nikakve tajne i nikakve planove. Kada je gospođa Mila Alečković pojavila se na političkoj sceni, a to je bilo pre par godina kad su njoj uzeli dete. Znači, do onog momenta, dok njoj nisu uzeli dete, ona je figurirala, čini mi se, vojnom sindikatu, policijskom sindikatu, ispravi me ako grešim. Znači, nisam nešto... Mislim da je tad bila u Dverima. Da, moguće da je bila u Dverima, negde je bila i nije bila tako eksponirana politički da mi nju nismo nešto zapazili. Međutim, njen prvi video, kad je uzeto ono dete u kući, njen prvi video je u nama probudio neku nadu da će sad neko skočiti na sve to što se dešava, pa ćemo i mi usput rešiti našu berbu. To je bilo logično. Mi smo taj video odgledali bez daha. Gde ona kaže, kradete decu, znam da kradete decu, znam da ste krali i bebe. Pa se onda pojavljuje odmah potom konferencija sa štampom nju i Dunđera, gde je Dunđer izgovorio jednu rečenicu koja je mene oborila. Znači, ja i dan danas je sečem i pamtim i puštam na internetu, koja glasi ovako. Kaže, javna je tajna, rečenica počinje, javna je tajna da se u Srbiji od 45. do danas kradu dece, kradu bebe. Tako je rekao, kradu bebe. I sad on nešto priča tamo. Za mene je to oborilo s nogu zato što to za mene je bilo nepoznato. On je znao. Pa sam onda išla na internet, tražila njegovu biografiju da vidim koliko on znao da se kradu bebe, bi muš kojem se nije porađao, je bilo ja glupača 88. pa to je bilo neki dan. Nije to tako u odnosu na 45. bilo daleko, bliže ovamo nego onamo, jel?
I onda sam se ja stalno pitala, aman čovječ, ako si znao, ako si bio u tom nečem, kako nas ne upozori, kako ne reče, kako ne pričaš. Utkud sada sve se diglo kad je mi iz Miline kuće izašlo dete? I u tom našem razmišljanju šta će se sada desiti, veliki broj naših majki je mene zvalo i reklo, ajmo Ana na protest koji Mila zove. Posle su usledili oni protesti pred centrima za socijalni rad u Beogradu, ako se sećaš. Evo, ja Milu pozdravljam ovaj put i ovo je jedna priča o kojoj ona zna. I mi smo, ja nisam htjela da idem na te proteste, ali nije postojao način da ja te majke zaustavim. Jer gledalo bi ružno da ja njima kažem, nemojte ići Milu podržati, pa ja nisam Mili konkurencija da je zaustavljam majke. Znači, mi bi trebalo da smo na istom talasnoj dužini. I onda sam ja rekla roditeljima, ne ide na protest dok se ja i Mila ne dogovorimo. Znači da se dogovorimo, a šta smo trebali da se dogovorimo? Da li mi idemo na protest s njom da nađemo svu decu, njeno i naše? Ili idemo na protest da se njoj vrati njeno? Da uvećamo, što bi ja rekla, svečanost. Ja sam iz tog razloga Milu nazvala i to nikad sama, bile su naše majke sa mnom, jer to je opasna priča da ja njih zaustavljam, da oni idu i ispada da se ja bojim neke konkurencije ili neke druge gluposti. To su gluposti. Međutim, ona je mene primila na telefonski razgovor i rekla mi je, ja sam njoj rekla, vidi Mila, ja sam jedna od majke i tako dalje, u petak imaš protest, mi bi došli na taj protest skupno, svi, ali pod uslovom da se ja i ti vidimo pre protesta, da vidimo dokle idemo na protest. Da li idemo do kraja ili ćemo vikat vrati mili dete. Što ne mogu ja dati volju ženama i majkama da idu da vraćaju Milino dete kad i ona traže dete, ili tako? I ona je meni rekla, ok, javit ću se do petka i nije mi se javila. Desio se sljedeći petak, ponovo protesti i tri puta se to ponovilo. Znači, ona nije bila spremna na razgovor. Ja sam rekla da dođem da razgovaramo, da dođem u Beograd, ona nije bila spremna. Posle toga smo se mi upoznali preko moje najbolje prijateljice koja živi na Floridi, a ujedno i njena prijateljica, to mi nismo znali, ni jedna od nas tri. I kad sam ja njih dve videla zajedno, ja sam se iznenadila i ova naša zajednička prijateljica je meni rekla, dođi Ana da te upoznam, ovo je jedna Mila i tako, na nekom protestu u Beogradu. I ja sam njoj pružila ruku i rekla, ja sam ona koja vam je toliko dosađivala na telefon. A ona je meni rekla, ju po Bogu, ja sam mislila to neka balavica, nisam znala i tako dalje. Međutim, posle u razgovoru, a sada ću i tebi reći, a sada ću reći otvorenu kameru. Znači, ovo što mi radimo, nas može spasiti samo naša iskrenost i otvorena borba. Mi ipak nismo jednaki sa Milinom borbom. Što se tiče dece, što se tiče borbe za bolju državu, jesmo, sa svima. Zato što ipak Mila traži tuđe dete, a mi tražimo svoje. To je jedna ovako glavna razlika i istina, ja sam to čak i njoj rekla, ona mi je rekla da to dete, ja sam rekla, po Bogu, Mila, dete ima majku. Kaže, majka je ulazila Zarevića, a ja sam se samo nasmejala i rekla, sve bi mi bile ulazila Zarevića da smo na vreme vrištale, udarale, razbijale prozor, tražile decu. Ne znam koja je žena, ne znam o čemu se radi, ne znam ništa. Ali što se tiče, dalje, nemoj da zaboraviš kad smo mi išli u Biju na sastanak, da sam ja Milu tražila da ide s nama. Tog se verovatno sećaš. Dobila je poziv ona, Bosika, i Dumanović, i naši roditelji. Dumanović računala sam, on je u toj priči poznao kako ta institucija radi, mi o tom ne znamo ništa. Pa dobro, policija bije, to ti isto, oni znaju. Nije, zapravo, veoma ogromna je razlika. Dobro, ali on zna, on u javnosti izlazi sa tim šta oni rade, ovi šta rade, ovi i tako da je. A zato što se kod nas, ovi su se srozali na nivo pozornika, oni se bave prebijanjem ljudi koji pišu na Twitteru, a da kažem, tako su zbog toga, ali velika razlika. Sećate se kad smo mi dobili poziv da idemo u Biju, vodili smo ih 8. I išla je Mila, išla je Bosika. Žao mi je i danas što nisu ušli unutra. I žao mi je što sam im dala poziv da uđu, jer oni su nas na kapiji napustili. Znači, mi smo ušli unutra bez njih. Mila nije htjela da stavi masku i Bosika, to je njihovo
uverenje, a znali su da se ne može ući bez maske. Ja sam čak molila da ih puste, ja sam čak jednog momenta rekla, jeste i dve, samo je puste unutra. Nemojte nas oslabiti, jer unutra ulazimo sami, jel? Tako da, bilo je nekih pokušaja, ali eto... Jeste imali razgovor u BIA? Imali u BIA, bila su dvojica. Bio je Kecojević i još jedan... visoko čelo ima ovaj čovjek, mislim da je otišao u penziju. Ja se izvinjavam, nisam mu ime zapamtila. Bila su njih dvojica, oni su sedeli za stolom, a nas je bilo od osam, troje je ostalo na kapiji, znači nas je bilo pet roditelja unutri. I sutradan smo imali protest ispred kod konja tamo na Trgu Republike, povodom odlaska i dogovora u BIA, gde sam ja izjavila to što sam izjavila, da BIA treba da usteča, i dan danas to kažem, i da treba, još sam, ajde kažem, neki šaljivim tonom rekla na trgu, pošto sam ja po struci diplomirani ekonomista i revizor, nudim se da besplatno uradim stečaj BIA. To sam rekla na trgu i tu nema Boga, evo, ta ponuda važi i danas. Znači, tamo se nema više šta tražiti. Ti su ljudi nama rekli za stolom da oni ne znaju ništa, gde se šta krije i tako dalje, oni su neobavešteni. Mislim, u principu, oni su nas zvali zbog toga što smo mi najavili protest ispred njihovih vrata. A ispred njihovih vrata ne sme da se održava protest, postoji zakon, tako su nam rekli, zato što ispred bolnice, ispred vrtića, ispred BIA, ne smije se održavati protest. Oni sebe porede sa bolnicom i vrtićem. Pa ne, oni, zakon, oni su se stavili u zakon. Kako su se i kad su se stavili u zakon, ja ne znam. Uglavnom smo mi u tom svom čemeru neznanja šta da uradimo. Mi smo najavili da ćemo ići pred BIA i da ćemo tamo praviti protest. Međutim, onda je, gospodin Kedo, imate to na internetu, ceo video snimak gde ja detaljno to objašnjam, onda je on mene zvao i rekao, da li vi znate da se ispred BIA, ja to nisam znala. I to je to sposob, kad smo čitali, videli smo da piše. I onda je on rekao nama da mi odložimo, da mi ne održimo protest. Mi smo onda protest pomerili na Trg Republike. On je meni rekao jednu rečenicu, a meni ovako i sad odzvanja, a to je bilo, zašto vi, Ana, pljujete po nama? Pljuvala sam, onda pljujem i sada. Znači, ništa se tu nije premenulo, jer ja njih odgovorno stavljam na stranu odgovornih lica za nestanak naše dece. Sad, da li je to ova postavka ili ona pre njih ili njihovi dedovi, to mene više i ne interesuje. To je kuća u kojoj je tajna našeg života. To je naš život. I on je meni rekao da... Nije lepo što ja njih pljujem, a nikada od njih pomoć nisam tražila, i to je tačno. I to je tačno. I ja sam njemu rekla da je to tačno i pitala sam ga da li sam ja pogrešila što od vas nisam tražila pomoć. On kaže, jesi. Pa vidi, ja tražim sada. Ajde, šta ćemo sad? I oni reku, dođite. Kad god hoćete, dođite. I mi smo onda osam ljudi organizovali i došli. Taj put kad je Mila ostala na vratima, Dumanović je ostao na kapiji. Dumanović je dao jedno pismo da mi unutri predamo i da im nešto kažem ja. A to što sam ja trebala reći, jesu to rekla odmah dok smo seli za sto i rekla, ovo vam je poslao Dumanović, oni su udarili pečat, ja imam to i sada kod sebe. I rekao vam je da neće da uđe dok vi ne izađete. I oni su rekli, dobro, i udarili na to pečat i to je to. A Mila i Bosika su ostali na vratima, nije stali da staje masku. Falili su nam. Doduše, ništa se tu nije ni desilo. Jesu rešili nečiji problem? Ne, oni su rekli ovako, da mi treba da, to jest ja, da uđem u komisiju za nestale bebe Vladinu. To mi je rekao i kada je došao kući. Znači, on je mene nazvao telefonom, ali nije rekao šta i kako, samo je rekao će sa mnom razgovor i pitao me da dođem u policiju, da dođem u Beograd ili da oni dođu kod mene kući. I onda sam je rekla, znači šta, ja živim u maloj sredini, mene sramota s vama ući u policiju. Neko vidi, kaže, eno, Ana radi za UDBA, pa rekao, vi nemate pojma koliko ste vi na lošem glasu. Dođite vi kod mene kući. I onda je jedan čovjek došao kući. Posle tog razgovora ja sam odmah, ja sam njemu rekla u mojoj kući, ovo što smo mi danas pričali, ide odmah na internet, jer naša borba jedino može tako uspeti.
A da ja sad s vama nešto šurujem, tam vam posla drugo, reku, možda vas neko i video i snimio, ne do Bog da izađe snimak, idem ja odmah da kažem da si ti bio kod mene. I on je čovjek rekao, reci. I ja sam sjela pred kameru, sve ispričala, s tim da je on meni u kući rekao, dođite, dođite kod nas. Ne možete kažete da vam mi nismo pomogli kad od nas pomoć nikad niste tražili. I zaista nismo. I zaista nismo. I onda je on meni rekao, javite kad. I onda sam ja pitala Milu, pitala Bosiku, pitala Dumanovića, naše majke, roditelje, i oni rekli dan pred protest. Protest je bio, čini mi se, 17. Mi smo išli 16. nekog aprila ili već kad. I kad smo otišli u BiH, eto, ljudi su nam za stolom rekli da oni o tom ne znaju. Ali volim da kažem nastavak, jer ja sam tada u BiH jako vikala i galamila. Ja sam njima svašta rekla. Ja mislim da nema uvrede koju im nisam rekla, naravno, ne psujem oca, majku i ostale. Ali sam bila kivna zato što prvo sam rekla što ste nazvali. Što ste nazvali, pravite od nas magarce. Da mi kažeš da niš ne znaš da nisi odavde. Ja sam čak njima predložila da oni idu sutra s nama na protest, ja ću ih braniti. Izađi na binu i reci da sve što se dešava u ovoj zemlji se dešava mimo vas. Ajde, izađi pa reci. I naravno oni se općutali, bili vrlo ljubazni, vrlo kulturni, niko nam ništa nije rekao. Ja sam, kad je spomenuo da ja treba da uđem u tu vladinu komisiju, ja sam njemu rekao, ti ništa nisi razumeo. Što će ja u vladinoj komisiji koja ima zadatak da zatvori bebi aferu, a ja se borim da se ne zatvori. Čak sam mu i rekla jednom momenta, sedi jedan, on je bio usto i počeo da priča, ja sam dreknula, sedi dole, ko ti je dozvolio da tako pričaš. I kad smo izašli napolje, mi smo sutradan to sve izneli na našem protestu i to smo celu priču odlaska, ulaska, koliko smo se zadržali i tako dalje. Ali sam ja njima rekla za stolom, šta ćete vi od sramote kad mi vama jednom danom pokažemo papire iz vaše kuće? Šta ćete vi raditi od sramote? Sad da sedimo tu i da vičete da nema, da lažete, veliko je to zdanje, ima tu soba, podruma, tavana, ima tu svega, kompjutera, aparata raznih, svega tu ima. Negde je tajna u našoj deci. Šta ćete reći jednog dana kad vam mi bacimo pod nos dokaze i kažemo, a ti rekao nema? Oni su kažu, ja ne znam, možda ima, ja ne znam da li ima. Međutim, mi smo vrlo brzo, kroz nedelju dana, uštinuli neke papiriće, samo čekamo dalje da vidimo šta ćemo dalje. Znači, vi ja i tekako znam gdje su naše deca. Ali, kad smo već došli do te teme, treba reći sljedeće. Svaka policijska stanica, u svakom mestu, u svakom gradu ima sobu u kojoj oni stanuju. Gde oni rade, gde oni uključaju i zaključaju. U svakom gradu, u svakoj firmi, u pošti, u rumi u pošti je u podrumu bila soba za njih. Znači, tamo gde idu žice, gde se preseče razgovor i tako, to je nekad bilo. Kad sam ja bila mlada i zapošljavala se, kaže, ne ulazi u tu sobu, to je soba od državne bezbednosti. Znači, oni gde god idu, oni imaju pristup. Oni mogu sad da uđu i da kažu, ustani da ja sednem. Znači, pokaže ti legitimaciju i gotov si. Nemaš kud, oli voliš u zatvoru, oli voliš s njima da pustiš da on sedi tu i da sa mnom razgovara. Znači, tako se oni ponašaju, videli smo i puno puta kad nastupe. Recimo u matičnoj službi, on može da uđe u matičnu službu i da službenica ustane da on sedne. Znači, oni imaju pristup svemu, nisu oni neobavešteni. Ako si neobavešten, idi pa se obavesti. Ja ne mogu, ja ne mogu ništa o tom. Moraju da imaju sudski nalog, moraju... Pa dobro, ali misliš da je to njima teško da obaviti? Pa bez nekih konkretnih dokaza jeste. Ne, ako je u interesu neke istrage i nečega, sudija izdaje nalog, može da uđe u koju hoće matičnu službu. A sad kad bi se konkretno bavio sa mnom ili s tobom, onda bi morao da ima neku priču o meni ili o tebi. Ali kad ide na uopšteno, mi imamo 1000 krivičnih prijava predati za nestale bebe. On može u toj funkciji da uđe gde hoće i da sedne. Je li tako? Znači, ako ne zna... Ako ne zna, a dosta njih ne zna neke stvari, to smo se uverili, ne samo oni, nego i ostale službe, povedi nekog ko zna. Povedi nekog ko zna, pa nek vas nauči. Ja mislim da je neznanje osnovni problem ovde u ovom društvu. Mislim da će nas neznanje svega koštati.
Prvo, ljudi ne znaju šta je bebi afera. Ljudi ne znaju, mnogo toga ne znaju. A kad uđeš u sve to sa žarom nečeg drugog, onda ili odeš pogrešan smer ili donosiš pogrešan zaključak i opet gde si, tu si nigde. A sa doktorkom Jovanom Stojković, da li tu postoje mogućnost? Sa doktorkom Jovanom Stojković nismo nikada ni jednu rečenicu razmenuli. Ja sam je jednom srela u Zrenjaninu na snimanju neke emisije i tu smo rekli jedna drugoj zdravo i nikada više. Jer nisam srela, nisam razmenuo. Ali, koga su zmije ujedale, taj se boji guštar. Zašto smo mi skeptici? Prvo, naša priča nije dobra za korišćenje. Naša je priča dobra za rešavanje. Znači, ne možeš ti sada postati političar da ideš da se frljaš kako je puno nestalo beba, a ajde, idemo da rešavamo, ajmo da rešavamo. Kako ćemo da rešavamo, da otvorimo arhive, da nam daju prilaz? Evo, konkretno ću reći, mom detetu je izdato rešenje od Ministarstva spoljnih poslova o promjeni identiteta. Ja videla u kompjuteru. Šta reći? Ali ne piše koje države, koje, šta, treba mi to rešenje. Treba da dođem do njega. Znači, videla sam samo... Znači, pa postoji dokumentacija. Kako ne postoji, mi znamo i u kojoj sobi stoji. Jednog dana mi se šalimo između sebe, kad dođe do promjene vlasti, mi znamo koje sobe nas interesuju. Ne znam koje vas interesuje, ali ja znam šta nas interesuje. Interesuje tajna o našoj deci. I to je ono što je nas pred kraj života navelo u politiku. Tako da, o Jovani ne mogu ništa da kažem. Mislim, s njom nisam imala nikakvih razgovora, ona vodi neku svoju borbu. Ne znam koliko je ona spremna za saradnju, ona je ipak duže u toj priči od nas. I nešto ne vidim da ona ima neke saradnike i da je ušla s nekim partijama. Pa malo mi je samo to... Bila je prošle godine na izborima, sarađivala je sa pokretom Levijatan. Pa jeste bila, to je bio, recimo u našim očima je to bio velik minus. Zato što je vikala bojkot, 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 bojkot do kraja. Na kraju, op, evo ga. E vidiš, to je to... Što se mišljenje jako brzo promeni, a mišljenje se ne promeni bez nekog uticaja nečega. Da li praćke, da li sunčevi zraka ili nečega, ja neću o tom da pričam. Ali znači, ako si dosledan u tom svome, gini, trnje, gazi, idi tim putem. Mi jesmo među prvima rekli da idemo na izbore i mnogi su mi rekli, Ana, to su loši izbori, tačno. To su namešteni izbori, tačno. To će biti pokradeni, tačno. Sve što su rekli ljudi je tačno. Ali mi idemo na izbore i računamo na to, ako bude 70% ljudi izašlo i na kraj krajeva, ko zna kako ćemo mi proći na tim izborima? Da li ćemo mi doći do izbora? To je pitanje. Evo, da krenemo od početka. Vi idete na parlamentarne izbore. Da, idemo, nas to i zanima. Znači, to zanima. Ove ostale ne... Pa ne, vidi, lokalni izbori, šta će meni gradonačelnik u Čačku? Meni treba skupština koja treba da reši aferu beba. Ili šta će meni gradonačelnik u Rumi? To je prvo. A na kraj krajeva i nisu lokalni. Drugo, predsjednik države. Naravno, podržat ćemo nekog kandidata koji bude najnormalniji, kojeg mi procenimo ili... Mi smo alternativa, mi smo nešto novo na političkoj sceni. Ja sam sinoć razgovarala s jednom mladom ženom koja će biti naš kandidat, ali evo sad da kažem svima, naša politika, mi politiku zamišljamo ovako. Sad, nemoj mi samo reći da su bajke, tako je u celom svetu, zašto je kod nas drugačije. Znači, onaj ko uđe u Skupštinu, ako uđe neki broj nas u Skupštinu, on će imati autohtona i sva prava svoja. Recimo ti si narodni poslanik. Znaš što znači narodni poslanik? To je čovjek koji ide uzdignute glave svojom ulicom, koji predstavlja taj kraj,
koji je najbolji od nas sviju tamo, kome je narod ukazao poverenje, pa je vidio i problem vode i problem struje u tom kraju i problem ovaj, koji treba da ima svu svoju slobodu kad se pojavi u parlamentu, da njegova glava odlučuje za čega će on glasati i kako će on glasati, a ne da mu svi razvonce ko ovcama u skupštini, da kaže, diži ruku, pazi, sedi profesor, doktor, na profesor, doktor, profesor, doktor, profesor, doktor, i onda tamo neki predsjednik, potpredsjednik neke političke partije koji je, da ne kažem, još malo i pokupovao te diploma i tako dalje, on uzme zvonce, pozvoni i svi doktori nauka dižu prst. Niti je on doktor nauka, niti je to skupština. To je jedna velika sramota. Oni treba nama da govore šta mi, gde mi da idemo i kud mi da idemo. Uvijek je bilo među inteligencijom pravilo jedan školovan čovjek, bar 100 slepih i neškolovanih vodi za sobom. Bar 100. A ko vam vodi kad on glasa na zvonce? Tako da mi zamišljamo da naši poslanici koji udu u skupštinu glasaju po svojoj savesti. Znači onako kako, ali nam zato trebaju ljudi iz svih struka da može da priča i o poljoprivredi, i o brokerima, i o autističnoj deci i tako dalje. I trebaju nam ljudi iz svih geografskih područja, a najmanje iz Beograda. A rekli ste na predsjedničke izbore da nećete izaći. Ne, nećemo. Izaći ćemo, ali nemamo kandidata. Da, ali ljudi obično upravo izađu na predsjedničke izbore zato što ako pređu 1% na predsjedničkim izborima, dobiju par stotina hiljada evra iz budžeta. A nas ne interesuje par stotina hiljada evra iz budžeta. Nas to ne interesuje. Nas interesuje predsjednik. Da ova država i da mi imamo nekog predsjednika. A interesuje nas skupština zato što se u skupštini kroje zakon, je li tako? Ne, u skupštini je... Pa i da objasnim gledalcima zbog čega mnogo ljudi izlaze na predsjedničke. Znači, na predsjedničke izbore, kod mi nismo mogli nekog smandrljati na brzinu i kao ste i sad svi za mnom, idem ja napred. Pa to je fora. Mislim, ko šta je 1%, treba osvojiti 1%. Ponovo, nemamo mi vremena za te cirkuse. To su cirkusi. To je izigravanje i glumljenje izbora. To nije parlamentarizam jedne zemlje. Parlamentarizam znači, skupština je nastala nekada, negde, da se iz raznih krajeva zemlje okupe ljudi koji znaju probleme iz tih krajeva, pa da zajedno donose pravila igre, pravce kretanja društva, nacije, grupe, grupacije itd. Je li to parlamentarizam? A ne da dođe Ana Pejić da dobije 1%, pa ni 55% neće pomoći tom narodu i toj državi. Mi smo prošli život, nažalost imamo godina. Imamo mi decu koja su mlađa, koja će ići s nama na izbore. Imamo mi braću, i braćovu sestru, i decu i tako dalje. Nismo mi bez igdeništa, mi smo domaćini ljudi. Tako da ćemo mi imati svoju listu od svojih, da li 250 ili 125 ponuđenih poslanika za parlament. I to je ono što nas zanima. I apelujem, evo sada ovim putem, bez obzira kako ćemo mi proći, da li ćemo uopšte doći na listić, da li ćemo uspjeti skupiti te glasove. To više nije toliko bitno za gledalce, za nas naravno jeste. Ali bitno je da se ne bira po sistemu politike, po sistemu partije, ja mislim da je vreme partije iza nas, to je pokazao ceo svet. To su zemlje koje idu napred pokazali šta znači partija. Partija ti je jedna vrsta sekte, organizacije, koja je zatvorena, koja samo gleda da izvineš na izrazu svoje dupe, svoje pravce i svoj položaj u društvu. A za sve to ti trebaju pare. A odakle ti pare? Šišaš onog ko te delegirao, ko te glasao. Znači, partija kao partija treba da izumre, treba da izlaze ljudi koji mogu, umeju i znaju, ljudi koji razumeju. To je ono što mi imamo problem od 45. do danas, što je naša inteligencija, da ne kažem, u neku ruku kilava. Nema kuraž, hrabrost i snage da stane ispred svega toga, da stane i da kaže to je tako, ljudi, to je tako. Možete vi mene da volite ili ne volite, ali to je tako, ja učio, ja čito, ja vidio, meni ljudi pokazali. Znači, za ozdravljenje jednog društva kao što je naše,
bolesnog društva. Ima jako mnogo posla, naravno, deca, omladina, školstvo, politika i vođe. To je, valjda, u prvom danu treba rešiti. Sad, osim, naravno, pošto već izlazite na izbore, osim teme kojom se generalno bavite, postoji mnogo drugih tema, jer tamo se glasa za sve zakone koji se tiču života ljudi u Srbiji. Kakav je vaš stav po pitanju Kosova i Metohije i referenduma koji će uskoro biti? Da. Po pitanju Kosova i Metohije će vam, verovatno, ovaj sledeći, ako ga budete zvali, koji je za to zadužen. Ima nešto što mi zagovaramo od prvog dana, a to je da mi ne moramo sve znati. Ja mogu ladno sada da kažem da o tome neću da pričam i neću da se mešam. Jel, znaš šta nas je ubilo najviše? Naravno pričat ću, ali mogu to da kažem. Nas je najviše ubilo što svi sve znaju. I svi se u sve mešaju i svi su stručnjaci od geopolitike, od međunarodnih prava do onog svog sela iz kog je juče izašao. Znači, mi svi sve znamo. Što se tiče Kosova i Metohije, u našem programu imate taj deo, imamo stručnjaka koji zagovara, to je profesor Pašanski, on priča o zakonu iz Ujedinjenih nacija koju su usvojile Ujedinjene nacije, gdje se jedan deo kaže da država koja je nastala na sili, odnosno kao posljedica prolivene krvi, ja volim da pričam narodnim jezikom, ne sme da se prizna od strane Ujedinjenih nacija, znači to je jedan deo. Drugi deo koji ja mogu da kažem, pošto sam ja nisam stručnjak za međunarodno pravo i teritorijalno, mogu da kažem da na Kosovu žive neki ljudi, neki naši ljudi, kojih je bilo puno, sad ih više nema toliko. Svakim danom ih ima sve manje i manje, jedan dobar deo je ovdje u Beogradu. Ti naši ljudi koji tamo žive, oni jako dobro znaju kako treba rešiti Kosovo i šta treba uraditi s Kosovom. Oni znaju, kao što ja znam šta se u Rumi dešava. Dobro, mislim, vi ćete, sutra ako budete u skupštini, vi ćete glasati, na primjer, da se vrati vojska i policija, da se oslobodi. Ja ću glasati ono što mi kažu ljudi koji tamo žive, naši ljudi, ne, pričam, ako si ti Srbija i ako je tvoj narod tamo, kojeg ti finansiraš, šalješ pare za ovo, za ono, nas Kosovo jako puno košta. Znači, ako tamo postoje neki ljudi, naravno, ne ono, po sistemu moji ljudi, ja dođem za predsjednika, pa stavim tamo kuma i trojicu komšija i kažem, ajme izvesti. Ne, u tim enklavama živi jako puno naših sveta više nego u toj Kosovskoj Mitrovici, tako da je, to svi dobro znamo. Zašto te ljudi se ne oglašavaju? Zašto oni ne kažu, pazi, oni su u neku ruku nama slali signale, vakenake. Ne, odluka o Kosovu se donosi u Beogradu. I ja mislim da je najbolje konsultovati i u sve te pregovore, eventualno bilo čemu, uključiti ljude koji tamo žive. Ne može se pregovara što postoji ustav, postoji međunarodna rezolucija, tako da ne može uopšte dolaziti do pregovora. Može samo da... Ne, ja sam mislila da ide da trguje. Nisam to mislila da ide tamo da trguje, nego da dođe u Beograd. I da kaže šta im muči, gde im muči, kako, ovako, onako. I plus uz pomoć stručnjaka koji treba to da potporu daju. Druga velika tema to je iskopavanje litijuma u Srbiji. Pa iskopavanje litijuma se donosi odluka u Skupštini Srbije. Afera Beba se donosi u Skupštini Srbije. Migranska kriza se rešava u Skupštini Srbije. Ako Skupština Srbije ima takva pravila igre da to ne može da se u ovoj državi radi, onda šta mi uopšte pričamo? Ja malo pre sam ti rekla građevinsku dozvolu za centar autistični, a ima građevinska dozvola za litijum. On ladno dobija građevinsku dozvolu za litijum, a mi ne možemo za ovo. Zašto? Zašto je tako napravljen onaj ko ga pravi? Odnosno, Skupština je... Ja verujem da su oni mnogo zakona izmenili. Evo, ja sam ti malo pre rekla, za poljoprivredno zemljište je bio zakon do pre... Mi smo završili kuću, moj sin je završio kuću 2011. godine. To nije tako davno bile. Pre 10 godina u građevinskoj službi u opštini, u katastru, nisi mogao dobiti građevinsku dozvolu dok ne platiš 100 godina izgubljene dobiti na poljoprivrednom zemljištu. Tada zemljište može da pređe, pa taman da je to tvoja njiva. Znači, tvoja njiva, hoćeš na njoj da praviš kuću, ideš u opštinu, oni ti odvale jedan virman i kažu, idi to uplati. Ti to ne uplaćuješ sebi,
što si izgubio svoju dobit, nego državi uplaćaš, jer je država, nacija i društvo je ostalo bez jednog hektara poljoprivredne zemlje. Ja verujem da toga više nema, jer da ima, vidi, oni sada dovode strance, uz put im daju pare, mesto da oni plate, platimo mi njima da bi oni bili ovde, da bi zaposlili naše ljude za te bedne pare, a odakle nama pare da im damo od kredita kojima stavljamo glavu torbu budućim generacijama. Znači, litijum, to ne vredi pričati uopšte. Uopšte ne treba o tome pričati. Znači, ne može prljava industrija da bude u Srbiji, jel tako? Šta znači prljava industrija? Ne možeš ti jutro paprike posejane da izoreš, iskidaš i da staviš fabriku gume. Mislim, Belgija, Holandija, Luksemburg, Austrija, kad se beru svoju poljoprivrednu oranicu, nemaju koliko ima Vojvodina. Pazi, Belgija, Holandija, Austrija i Luksemburg. To su sve razvijene evropske države, je li tako? Od čega žive? Od čega živi Holandija? Od čega živi Luksemburg? Žive od cveća, lala, poljoprivrede. Mi ne možemo od tog gde živimo, mi moramo dovesti prljavu industriju. Prljava industrija je Rio Tinto. Šta je s borom? Šta je s rudnikom u boru? Nije to jedino, ima i kod nas u Rumi nekih fabrika koji su trebali da imaju prečistač, pa ga nemaju. Šta znači prečistač? Isto što i Rio Tinto, samo što je ovaj veliki, a ovi su manji, jel? Znači, svi problemi ovog društva su u skupštini. Sigurno da postoji, oni sve rade po zakonu, sigurno da postoji zakonski manevar da se to dozvoli. Jedino, ne možeš ti, sada recimo, idemo mi svi na ulicu da zaustavimo Rio Tinto. Mi ćemo Rio Tinto zaustaviti, ali doće sutra drugi Rio Tinto. To ti ko ono, kad ti se muš kurva... Ja mislim čak i da deo neke grupacije konkurencija plaće da ruši Rio Tinto da bi oni došli. Pa oni će svašta da rade. Pazi, to ti isto kao kad ti se muš kurva, pa ti muž razumeš, pa odeš i stučeš onu njegovu švalerku, a on nađe drugu, jel, pa treću, pa četvrtu. Znači, nismo generalisali problem na pravom mestu. Problem je u skupštini i u dozvolama. Kako može stranac vidi? Šta meni nije jasno? Recimo, generalno mi nije jasno. Probat ću sad da otvorim taj problem, ti si čovjek od razmišljanja. Kažu da Rockefeller finansira deo koji napada da Rio Tinto ne dođe, je li tako? Razumeš o čemu pričaš. Znači, Rockefeller kao globalista finansira mene, tebe ili njih, da napadamo dolazak Rio Tinta koji je globalista. Dobro, pazi. Ne znamo da li je on zbog toga finansirao. Ček, je li Rio Tinto globalista? Da, globalna korporacija. Jeste, globalista. Da li ima logike da globalista finansira smetnju za drugog globalistu? Ne znamo da li je on zbog toga finansirao samo... Ne znamo da li je uopšte finansirao. Znači, da li može to tako da se finansira? Pazi, ja i ti smo na istoj strani. Ja finansiram Peru da ti završi uši. A ja i ti na istoj strani. Ti globalista, ja globalista. Nešto nema logike u tom svemu drmanju. Ali ima logike kad ti kroz skupštinu provučeš... A opet i ministar financije isto je finansiran od strane i bio je na skupu na samitu isto kod Rockefeller, Siniša Mali. Država Srbija je finansirana od strane globalista. Država Srbija dobija kredite koje vlast troši od koga? Pa nije moj deda pokojni im dao 1,5 milijardi, 1,535 milijardi, 1,345 milijardi. Odakle im pare? Od svetskog nekog monetarnog fonda, od neke svetske kamare, što bi rekao Bosanac. A to drže globalisti, je li tako? Znači, oni drže pare i to je činjenica da oni drže pare, ali mi treba da držimo naše. Mi treba da držimo naše pravile igre. Razumem ja zašto oni ovde vole. Razumem ja zašto. Ali ne razumem što mi pustimo to. To je ono, jer ovo je ipak naše. Država Srbija je država svih građana. To je, građani nose suverenitet na državom. Ali zato se to zove parlament. Šta je parlament? Predstavnici naroda koji ne daju da se tako nešto desi. Otuda početak naše priče. Znači, ako se u parlamentu, ne bi on prešao granicu, čovjek, da ti imaš zakon kakav treba, ne bi on prešao granicu. Ali oni prvo vešto
naprave zakon, pa onda kad dođu, onda se zateže, nateže, prebacuje, pušta priča, plaši narod i tako dalje, ostaćete bez leba, bez posla, bez ovog, bez onog. Ista vam je priča svih problema. Znači, problem migranata. Ne možemo mi problem migranata rešiti van Skupštine. Ne možemo. Ne možete ići po ulici pa njih vidjeti. Kad je on prešao granicu, šta je granica? Granica je organ, tu sede ljudi koji primaju platu i organ koji sprovodi u delo odluke parlamenta gde piše ako nemaš vizu, recimo, za tu zemlju ti ne možeš ući. Ako nemaš dozvolu tu i tu, ti ne možeš ući. Ako ti je saobraćajna na tuđe ime, ti ne možeš ući. Tu se brani država na granici od ljudi koji dolaze sa strane. Ali ako tu popustiš i kaš, aj pusti, pusti. Onda i posle lovi od atara do atara. To je više zabavljanje. Ja mislim da se neko debelo svemu tome smeje, ćošku. Svoj toj našoj nevolji imam osjećaj da se neko debelo smeje. Podržali ste Aidu Ćorović, što su vam na internetu zamerili. Da, ja lično... Nisam video taj snimak, samo... Ne, ja sam nešto rekla i sad ću ponoviti i ponovo kažem, bez obzira na to kom se sviđalo, ko ne. Mene izluđuje što u ovoj zemlji, ja nisam podržala Aidu Ćorović, ja sam napala priču o muralu. Znači, to je bila, nisam spomenula Aidu Ćorović ni jednom rečju. Znači, to da se razumemo. Rekla sam, otkud vam je sad taj mural tako važan? A bebi afera vam nikad nije bila važna. I imam osjećaj da se to stalno nešto dešava da bi se stvari odnele na drugu stranu. Neću o tom uopšte da pričam. Ne interesuje me. Neki čovek, neki događaj, neko delo. 100.000 beba, 200.000 beba, 300.000 beba tebe ne zanima, ti meni prodaješ jeftin patriotizam preko murala. Alo, bato, di je patriotizam za tolikom decom? To je 2 miliona stanovnika ove zemlje. Do oktobra meseca ove godine u Švedskoj je otišlo 12 deca. Do oktobra meseca. Di je tu priča? O čemu mi razgovaramo? To nikog ne zanima. Nije zanima neko parče maltera, ja sam tako objasnila. Sad nam je sav problem 5 kvadrata maltera. A di nam je problem koji mi živimo? Di su naši problemi? Pa ja 7 godina pričam, crtam mural. Pa ja sam sedla u kutiji pred Ministarstvom pravde u Beogradu na -15. Sedla u kutiji, na glavu, stavila kutiju i napisala otete bebe, ma nikome nije pogledao. I sad smo jedni za 5 kvadrata murala, jedni po, nisam ja, Aidu Ćorović spomenula, ali sam spomenula tu priču o muralu. Čak sam rekla jednog momenta, sad ćemo i mi napraviti mural, da vidimo da li će vas to probuditi u Srbiji, kad vidim da to izaziva ljubav prema muralu, a ima crta decu. I usput sam saznala šta sam saznala, da bi se mural u Beogradu napravio, mi dalje tražimo mesto. Treba nam dozvola od komisije gradske koja postoji u Beogradu, koje čine, mislim, 5 članova, koji izdaju, podneseš zahtev. Prvo dobiješ saglasnost stanara, to je put. To je put. Ja pričam kako... Mi moramo ići putem zakona. Ovi građani koji žive u toj zgradi su se nešto žalili da oni nisu dali saglasnost. Da li jesu ili nisu, ja to ne znam. Ali da bi se mural napravio, treba saglasnost stanara i tu saglasnost odneseš u opštinu toj komisiji i ta komisija ti odobri i onda možeš crtati. Inače, mural košta. Mural košta od 30 do, pitaj Boga koliko gore, po kvadratu. Znači, 1, 5 puta 3, 15 puta 30, to je nekih blizu 1000 evra jedan mural košta. I za sve imamo vremena, i imamo novaca. I sve privlači pažnju, osim afere beba privlači pažnju. E zato je nama jednog momenta pukao film i rekao, aman ljudi, manite se više i murala i niti će to izvesti Karadžića iz zatvora, niti će to povećati njegovu kaznu u zatvoru. Niti će to bilo što promenuti, mi smo ljudi koji to ne možemo promenuti, ali možemo mnogo toga da uradimo za tog Rio Tinta, za ovoga, za onoga. Mnogo toga možemo da uradimo, za nas, za našu decu. To možemo, naravno. Eto, to je mene strašno iznerviralo i ja uvek pričam ono što mislim. Ja ne pričam
ono što bi ljudi želeli da čuju. U tome jeste razlika između nas i drugih političara, jer mi nismo školovani političari. Mi ne lažemo i ne pričamo po volji. Ja nikom ne pričam po volji, nego pokušavam taj narod i tu misao da okrene. I da kažem, ljudi, nemojte tako da razmišljate. Ne možeš ti da razmišljaš loše, odnosno da radiš loše po svoje dete. Ovo to za našu decu, ovo je strašno što mi radimo. Ja ne znam gde će oni živjeti, znači odmah karta i za Nemačku. U istu tu Nemačku koja je daleko lošija od te naše voljene Rusije, ali neće niko da ide u Rusiju. To je jedna činjenica u kojoj mi živimo. Zašto to tako? Što ja ne bi ostala ovde? Što se ti naši ljudi ne bi vratili? Vidi lepote. U stvari, kako sam ja razumeo, ovi koji nemaju pare, oni idu u Nemačku da zarade, a ovi koji su milioneri i milijarderi idu u Rusiju. Pa idu po ljubav. U Rusiju ovi idu jadi za lebu. Ali gledaj, pola Srbije je prazno. Jug Srbije je prazan. Je li tako? Vojvodina se prazni. Vojvođanske sela su isto kao i sela na jugu Srbije. Što su ne bi vratili ti naši ljudi koji su otišli? Što su ne bi vratili? Što oni moraju cela veka tuđe firme, tuđe njive i tuđe kuće da obijaju? Što ne bi došli svoje kući? Zašto? Zato što znaju da ovde nema života. I ovo što mi ovde živimo, mi u stvari trpimo i mučimo se. I nadamo se da će biti bolje. A šta smo uradili da nam bude bolje? Šta smo uradili? Malo toga. I onda kad mu neko dođe i kaže, otvori oči, alo čoveče, kakva straža na Malteru, kakva straža, idite u skupštinu, pravite stražu, dajte izbore da nas ne pokradu, dajte da napravimo skupštinu po meri ljudi, da kakav Rio Tinto, kakvi brkrači, ne možeš to rešiti sa grupacijom mladića od 15, 20, 50. Sa navijačkom grupom ti da rešiš problem države, jesi ipak. Možeš samo da zabavljaš tamo njih pa da se oni igraju. I u tom je razlika, to je ta Srbija koja stoji na glavi. Mi pokušavamo da je stavimo na noge. Kad ti staviš Srbiju na noge, ti imaš recimo u školi, u školstvu, imaš takve probleme. Neverovatne probleme imaš od podizanja dece, od ocena, od profesora, od finansiranja, od... I ti dobijaš sutra generaciju koja kaže... Danas sam ja pričala s jednom devojčicom, kaže, ja skroz odlično sve pet, što to vredi, kašiću, ili u fabriku, ili u Nemačku. Ne, nemaš ti više kuda ideš, ili u fabriku, ili u Nemačku. Jedno tehničko pitanje vezano za izbore, to je prikupljanje potpisa. Za parlamentarne, ako se dobro sećam, ne znam sad da li je nešto promenjeno ovim pregovorima, 10.000 potpisa je potrebno. Kažu da je 7. Na koji način skupiti 7.000 potpisa? Kaže da je 7 lepo pitanje. Mi smo potpise već skupili, ali to su potpisi koji nama ne važe. Treba da budu overeni. Evo sad ću vam pokazati kako smo mi to radili celu godinu. Znači, ovako imali smo neki obrazac koji su ljudi skinuli sa interneta, odštampali, napisali svoje ime, prezime, IMBG broj, telefon i potpis. Evo, ja sam ovo dobila usput dok sam dolazila u emisiju. Znači, meni poštar, ovo je iz jednog koverta stiglo. Znači, nisam čak ni prebrojala, recimo da ima desetak. Znači, ljudi to šalju. I sad šta bi mi mogli da nazovemo ovu osobu pa da kažemo idi kod notara pa se potpiši, plati sama 50 dinara pa mi pošalji ovde overeno, jel? Potpise se skupljaju od momenta kad se raspišu izbori, ne može ranije. Znači, ovo je jedna proba ili podrška, ovo nisu potpise za izbor. 7.000 potpisa je mnogo i nije mnogo. Sve zavisi ko skuplje, zašto skuplje. Ponovit ću. Mislim da nikad niko nije skupio 10.000. Do sad je bilo 10.000. Pa dobro, jesu ove velike stranke. Sem vladajućih. Sve su one bile na vlasti. Sve su one bile na vlasti. Imaju toliko hiljada članova, nije to... Ne. Ne skupljaju se potpisi tako. Ja dolazim iz terena. Znači, ja pričam kako se radi na terenu. Ako je moj kum vlasnik jedne fabrike, nema veze da li sam ja sad SNS ili sam DS ili sam DSS ili sam SPS. Uopšte nema veze. Znači, jednog momenta sam i ja bila na vlasti pa su i moji kumovi malo se umrsili. Imamo mi, ima se, može se, opet ćemo mi doći na vlast. I sada
Te fabrike imaju recimo 2000 radnika, 3000, naravno da će skupljati za naše, za mene, za tebe, za naše, jel? Nisu to samo sada SNS, SNS će imati najviše glasova. Nemoj mi samo reći da si video, recimo, da li si nekad video da se radikali žurno voze i po gradu i skupljaju po tri babe, dve dede, vode kod notara, to je trka, to se trči da se stigne taj dan. Jel ti notara imaš jedan dan ili eventualno dva dana, recimo u Beogradu? Dobro, ali sada se skupi 50-60 hiljada potpisa. Mah, 300 hiljada. Skupi koliko hoće. I onda se s tim kusura. Ako hoćeš da ideš sam na izbore, ali da ne laješ mnogo, da imaš dozatora, da s tobom sedi naš čovjek Pera, naš kum Pera i tako dalje, evo te 10 hiljada izađi na izbore. Nemoj mi samo reći za predsjedničke izbore, za predsjednički izbor treba 10.000 overenih glasova. Hoćeš mi reći da je Jovana skupila 10.000 za izlazak na izbore, zadnji dan pričala da neće izaći. 10.000 je velik broj, treba imati novaca. 10.000 puta 50 dinara je 500.000. Ljudi, samo glavu uključite, ništa više. Ne ponižavam nikog, svako ima pravo da radi šta hoće. To je moja sloboda i ja imam pravo i da se bavim prostitucijom. Sad više nemam, matora sam, ali da sam mlađa imam i to pravo. Znači i to zakon dozvoljava. Ali nemaš pravo da prodaješ patriotizam i da pričaš nešto što sigurno nije tako. 10.000 glasova je velik broj. Skupiti 10.000, evo recimo kod nas u Rumi kad se skuplja, onda se kaže trči kod notara. Skupljali smo, ja jednom učestvovala u životu i nasela za onog mučenika Belog. I to je bio projekat države, 100%, ko jednom jedan. I zove mene neka prijateljica i kaže, Ana, trči kod notara, daj, pojavio se neki momak, ide u čarapama, ne znam, ovo ono, bio sladak, simpatičan, mlad, jel? I mi uložili neku nadu, čini mi se da je, ne znam šta bilo, mi bi mu dali glasam da ne damo vladajući partiji, a zato su ga i doveli, jel, da pokupi glasove koji su otpali. I mi smo, kad sam ja otišla da potpišem, a blizu mi je notar moje kuće, mogu za 2 minuta da odem peške, ja sam onda, ajde ti, ako nekog znaš, ja zove, ajde još pola sata notar sedi tu, mi trčimo, navijamo, jeli, jeste skupili, koliko ste skupili, hoće stići, neće stići, tako, tako se skupljaju potpisi. I naravno, Beli je stavljen na listu, ko zna koliko je skupio, možda i pola, a možda i sve, ja to ne znam. Međutim, mi imamo jednu drugu taktiku koju pribegavamo sada i to je dobro da ja kažem danas. Znači, mi nećemo tako skupljati potpise, ovo sad što ću reći prvi put javno govorim i možda nije dobro ukrašćeno Pelcer. Jer nam stalno ukradu Pelcer. Ona priča da smo mi alternativa, sad već drugi priča. Ja namjerno neću više da kažem da su alternativa. Ja ću da kažem da smo mi bezinteresni patriote. Pa ti sad zapamti ovaj izraz bezinteresni patriotizam, pa ćeš vidjeti kad ga neko drugi ukoristi, znaj da je uzao od nas. A Pelcer za izlazak na izbore, patentirano strane roditelja nestalih beba, glasi ovako. Za listu poslaničku za republički parlament treba nam 250 ljudi, ili tako? Kojih mi sad otprilike u nekom nacrtu u glavi već imamo. Pretpostavka da si ti jedan od tih 250. I kad te ja nazovem i kažem, vidi Ljubo, ideš na listu. Od tebe zavisi da li ćeš biti u prvi 10, 11, 12 ili ćeš biti 236, 8. I tako da je. Ne zavisi od nas, od tebe zavisi. Ti znaš kako političari prave tu listu. Idemo ja, moj Pera, moj Đoka, moj Mika, a ovi drugi repovi koji mi povećavaju izlaznosti i koji mi čine folklor, oni su tamo na vrhu, na kraju i nema šanse nikad da uđu. Ući ću uvek ja, uvek ja. Znači, kad god okreneš, Čeda Jovanović će biti u parlamentu. Kad god okreneš, stari političari, Marijan Rističević i tako da je, oni će otići penziju iz parlamenta. Znači, oni sebe stave na prva mesta, a na zadnja mesta idu ostali. Nije on dono listu s 5 ljudi, jel tako? Dono je listu sa bar 100, 150. Kod nas je pravilo da sam sebe stavljaš na listu. Onoliko koliko doneseš potpisa, toliko to ćeš mesto zauzeti. Znači, ako tvoj broj potpisa bude najveći, ti ideš prvi na listu.
Ako bude najmanji, ti ideš zadnji. Ako bude srednji, ideš tamo gdje ti je mjesto. Znači, sam sebe mećiš na listu, sam finansiraš potpise ljudi čije potpise doneseš, jer mi s parama ne radimo, mi nemamo žiro račun i ne primamo donacije. Jedino što primamo to je kad pravimo neku akciju, kao što je recimo put u Strasburu, onda molimo naše roditelje da nam neko uplati u tu i tu agenciju i kup 3 karte, 5 karata, ili ako pravimo majice da nam se uplati u štampariju 50 majica, 30 majica, 100 majica i tako dalje. A mi nemamo žiro račun i s parama ne radimo. Znači, tako pravimo listu, s tim da vodimo računa da ne može baš svako. Znači, ti roditelji koji tu žive, recimo ako je Kragujevac, ako je Čačak, ako je Gornji Milanovac, mi otprilike već znamo koji su, onda ja njima kažem, ne moraš ti, imaš sina, imaš bratovog sina, ti skupljaj za svoju kuću, za svoj kraj, za svoje selo. Pa dođite kod nas, idite na izbore i uzmite deo vlasti i budite s nama, jer nas ne interesuje vlast radi vlasti. Nas interesuju te koji radite provogebene sistema, a one moraju krenuti od skupštine. Odatle upravo, jer će sutra ti isti ljudi donositi druge zakone. Znači, ne možeš ti promeniti sistem. Između ostalog, u vašem programu postoji i da ste za legalizaciju kanabisa, što da. Je danas retkost. Jeste. To su... I između ostalog za otkrivanje naftnih i gasnih bušotina. E, vidi, to je vrlo... Zemljava, to mali broj ljudi inače to je vrlo, zna to da niko Srbija ne ima... To, ne, ajte, mislim, kako zna, ali ne nama priča. Nama je to 2% valjda budžeta... Kojeg budžeta? Nafta, bar je ranije nešto bilo. Kojeg budžeta? To je novac koji se ne zna gde se sliva. Jel, pazi, mi smo Rusima prodali našu naftnu industriju, jel tako? Da. Znači, prodali smo našu naftnu industriju. Šta znači? Sve pumpe, sve zgrade u Novom Sadu, sve što se nađe u bušenju zemlje. Meni su na Fruškoj gori došli Rusi u moj voćnjak i bušili. Ja kažem njima, šta radite vi tu? Kaže, ne znam, ljudi nose neke kablove, nešto buše i istražuju. Ja kažem njima, ali ja treba da se radujem ako vi dole nešto nađete ili da kukam. A on kaže meni, vidite gospođo, sve što nađemo ispod 20, valjda i 5 ili 50, nije bitno, centimetara, to je, nije vaše. Vaše je samo ona kora, gore. A ja kažem njemu, čekaj, ti moraš proći kroz moje da bi došlo do toga, ja ti ne dam prolaz. Šta ćemo sad? Tako se ja malo s njima šalila. U principu, Rusi imaju licencu na sve što liči na naftu i valjda, ne znam, gas. Da li je gas ili je samo nafta. Ja mislim da je gas. Naftna industrija i gas je bila zajedno. E sada, pored toga, Tito i Nesvrstani su ostvarili velike zarade od bušotina koje su nama pripadale u poslovima koje je bivša Jugoslavija obavljala. Pa je recimo u Libiji, u Egiptu, u Andori i tako dalje. I tu su ostale naše bušotine. Sad se postavlja pitanje, kažu ljudi, meni, ja nisam tu, opet kažem, ima ko zna, najveća prednost u vođenju politike jedne zemlje je znati ko zna. I ti ne moraš da znaš ništa. Samo ako znaš ko zna, dovedeš te ljude i ljudi koji znaju nek se s tim bave. Sad, najbolje da ja moram da znam gdje su bušotine. Ali ima ljudi koji to znaju u ovoj zemlji. Kažu da je to ostalo mimo te prodaje Rusima. Ma nije, ostavili su i tamo table Gazprom. I to koliko sam, profesor Darko Trifunović je o tom pričao, jel? Imate u jednoj prepreke emisije. Eto, onda ćemo zvati Darka pa će Darko ispričati. Da, zanimljivo, vi ste pokret u kojoj u samom vrhu pokreta je profesor Milan Pašanski. Samo da završim za kanabis, molim da, te, pa ćemo onda o Pašanskom. Kanabis je nešto o čemu sam ja, nažalost, dosta naučila i to odavno. Nikad u životu nisam popušala joint, da se razumemo, ja ne spadam u ljude, meni ne treba, ja sam opijena od kad sam se rodila. Znači, opijena sam znanjem i slobodom. To su moja dva pravila. Ništa posebno, isto kao cigarete, da, samo, ne, samo što je razlik, ne. Samo što je mnogo skuplje. Znači, kanabis je biljka, kanabis je biljka koju je, ajko veruje u Boga, reći ćemo, Bog je stvorio. Znači, nije veštački proizvedena, nije GMO, nije produkt nikakve hemije, niti neke igre u laboratoriji. Kanabis je biljka koja postoji milionima godina. Kanabis je biljka
s kojom se mnogi ljudi leče. I mislim da ne postoji neko ko bi otvorenije mogao da stane uz kanabis kao mi. Zato što kad mlad čovjek priča o kanabisu, ide ona mantra, pa da, zato što ti pušiš i što tebi treba, zato si se u to uvatio. Kanabis je, tu piše, u medicinske svrhe, uz kontrolu mladi ljudi i tako dalje, to piše u našem programu, ali prvi korak, ili možda će se tu i stati, ja ne znam, legalizacija kanabisa u medicinske svrhe. Kad smo tu, gospođa Danica Grujičić, koja je jedna od 10 članova komisije za legalizaciju kanabisa, koju je vlada oformila, od 10 članova, pazi 10, pa kad je 5-5, onda je nerešeno. Komisije su uvijek imale neparan broj, ovaj ima paran. Ona je veliki zagovornik zabrane kanabisa. Čak je mnogo puta rekla da je bolji lek od kanabisa morfijum. Morfijum ublažava bolove i tako dalje, pa su jednog momenta nazvali gospođa morfina. Ali, kanabis je nešto što čovjeku dozvoli da funkcioniše. Pa kad si toliko bolestan, da recimo imaš jake bolove, kad uzmeš kanabis, ti možeš da gledaš televiziju, da recimo pišeš pesme, da se baviš nečim svojim u životu, a ti kad uzmeš morfin ti moraš da spavaš. Znači, razlika je velika i ogromna. E, stoga, pošto sam ja član i udruženja za legalizaciju kanabisa i žao mi je te dece bolesne koja se pate od multiple, od kvadriplegije, od paraplegije, pitaj Boga čega, ja dok živim, ja ću stati uz njih da njima pomognem. Znači, legalizacija kanabisa u medicinske svrhe, ako su to uradili ostali narodi, zašto ne bi i mi? A pogotovo posle Ivanjice i ostalog, ako jedan bandit može da s tim trguje i da zarađuje silne pare i da kaže... A ovo je njegovo više bilo skank. Dobro, ali pazi, moj predsjednik kaže na televiziji, tvoj predsjednik kaže, u nekim zemljama je to čak legalizovano, a ja da sam mu bila blizu, ja bi ga otela za gušu, bukvalno, evo neka čuje sad, pa bi mu rekla, a što nije u mojoj zemlji, od tebe zavisi, ne zavisi od mene, jel? To je parlament, bato, to je parlament, u parlamentu se to rešava, znači vraćamo se opet na parlament. Sad si me pitao za profesora Pašanskog. Pitao sam vas to, da li vam zameraju što je profesor Pašanski nekada bio u SNS-u? Vidi, oni mogu meni da zameraju. Ili to što je bio direktor, savjetnik direktora BIA, da li to zameraju ljudi? BIA je bio profesor, osnivač valjda fakulteta gde su se školovali. Često puta ja u šali kažem njemu, a si ih obučio, ovi tvoji ne daju mrdnut. E, profesor Pašanski je... jedan veliki intelektualac. Kad kažem veliki, osjećam potrebu, moj otac je bio tog tipa, moj stric je bio tog tipa, ja dolazim iz takve porodice. Ja ću se uvek boriti za mislećeg čovjeka. Istina je da smo mi svi živeli kod Tita. Ja, recimo. Ti nisi, ti si mlad čovjek. Ali ja jesam. I sad pazi, na televiziji ti neko zamera i kaže i ti si bio pionir Titov. I ja onda zamišljam scenu u škole ti sa 7 godina stavljaju maramu i ti nećeš da budeš pionir Titov. Nećeš. Pacaš ono i kažeš ja odo u hajduke, ja neću da budem partner. Znači, živjeli smo u periodu kad je tako se živelo. U tom nekom periodu je profesor bio što je bio, što su bili i ostali profesori. Neki su bili cinkaroši njima, on je bio otvoreni, on je stručnjak. Treba znati da je to njegovo zanimanje, on je završio doktorirao na bezbednosti, on nama sad daje instrukcije, predloge, analize stanja u zemlji itd. Zato je on živeo, on je doktorirao u Ljubljani. A kako je doktorirao? Naišao je na minu u Beogradu, gde ga nisu hteli, nisu dozvolili, tako dalje, naljutio se, seo u kola, ošao u Ljubljanu i završio. I naravno da je jednog momenta radio taj svoj posao. Jeste radio, ali snosi posledice zato što je radio. Ima penziju toliko malu da od nje ne može da živi. Ima, recimo, svoje lične ratove koje vodi sudove, koje vodi, oduzeto mu je ovo, ono, i tako dalje, i tako dalje. Pričat će on o tome, da ja ne prepričavam. Znači, profesor... Da li vama zameraju to ili kako? Pa, ne sme to meni niko da kaže. To može samo da kažu iza leđa.
Ja ne idem u taj razgovor. Znači, ako sam ja donela odluku u svom životu i shvatila da taj čovjek vredi, to će tako biti dok se ja ne razuverim ili dok se on ne razuveri. Možda već sutra, možda nikad. Mi to ne znamo. Ali ja nemam pravo tebi da krojim sud, niti ti imaš pravo meni da krojiš sud. Znači, velika je stvar imati takvog čovjeka kraj sebe. Recimo, ponavljam da razumem njega, jer mi je otac bio intelektualac visoki sa dva fakulteta u ono doba. Bio mi je stric, bio mi je deda, bili su mi svi. I misleći i pametan čovjek uvek nailazi na prepreke. To odavno ovde nikom nije trebalo. Nikad. Gospođo Pejić, hvala vam na izmenom vremenu. Hvala vama što ste me zvali. Malo smo otišli na neki drugi kolosek, ali eto, ima načina da se priča o svemu i treba pričati o svemu. Jer iz svakog razgovora može nešto kvalitetno da se izvuče. Hvala vam. Poštovani gledalci, moja današnja gošća bila je Ana Pejić. Do sledećeg viđenja, svako dobro.